Prema rečima očevidaca, sreća u nesreći je da je maloletni NG pao levo od sporednog ulaza, a da mu je pad ublažilo žbunje. U vreme kada se nesreća dogodila u neposrednoj blizini gradilišta, zateklo se mnoštvo prolaznika. Pa video sam da od ozgora samo viknuo i počeo da pada. I prišli smo tamo i videli u žbunju momak da je pao. Pozvali smo hitnu pomoć, odmah došli su za par minuta i ukazali smo mu tu pomoć, vodu hladnu, malo ga oprali i umili i hitna ga odvezla. Pili smo kafu i stvarno bili smo u nekoj svojoj priči, ništa nije. Odjednom se čuo jauk. Samo jauk i vidimo, pogledamo, podignemo pogled, vidimo dečko pada, čovek, ja sam vidio čovek koji pada. Mi smo odmah ustačali da vidimo gde je. On je bio u žbunju, srećen, njegov se je pao u žbunju. Eto to. I posle toga, Boga mi, moje krvi na glavi. Sigurno se nešto desilo, ja se bojim, tog udarca koji je on dobio, možda od stranice tih šipki. Posle nezgode, nesrećni radnik koji je danas imao svoj prvi radni dan, odvežen je u dečju bolnicu na hirurško odeljenje. Kako smo saznali, lakše je povređena, do kraja sedmice biće zadržan zbog praćenja njegovog zdravstvenog stanja i dodatnih analiza. Vidio sam dečka koji je na opasnosti, bez tegoba je, bez povreda koštanih struktura, bez povreda mozga, ima blage znake pneumotoraksa, znači povrede pluća, ali su se odlučili da urade CT grudnog koša, da se vide da li nema povrede u grudnom košu neke veće, a u abdomenu nema i na glavi nema. U toku prepodneva u policiji nam je potvrđen identitet mladića koji još nije punoletan. Pokušali smo da dobijemo odgovor od nadležnih u inspekciji rada. U građevinskoj inspekciji su potvrdili da investitor ima sve potrebne dozvole. U narednim danima obavestit ćemo vas do kojih saznanja je došla inspekcija rada, jer je očigledno da radnici rade bez potrebne opreme, a skele su neobezbeđene.